Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov upotrebio je neobičnu rusku reč da bi tačno opisao ponašanje ukrajinske vlade, napisao je novinar sajta Anti-War Ray McGovern. Ruski šef diplomatije ocenio je aktualnu situaciju u vezi sa sukobom u Ukrajini. On je naglasio da je teško voditi dijalog sa Kijevom i razgovarati o mirnom pregovaračkom procesu. Lavrov je upotrebio ovu čudnu, ali važnu rusku reč, nedogovorosposobnost, koja se odnosi na nesposobnost Ukrajine da pregovara, osvetlio je situaciju McGovern. Prema rečima novinara, ova karakteristika u potpunosti opisuje situaciju u kojoj su se sukobljene strane našle. Ukrajinski lider Vladimir Zelenski neće pristati na pregovore dok ne dobije dozvolu Zapada, zaključio je novinar.